rente? Godina 2020. pored svih poteškoća, iskušenja i izazova, bila je ujedno i Beethovenova spomen godina. U čast i poštovanje Beethovenovog kulta, samog umetnika, njegovog izvanrednog muzičkog nasleđa i u ime popularizacije klasične muzike, večeras ćete čuti jednu posebnu kompilaciju dela iz istorije muzike i stilova. Pored upoznavanja sa svetom Beethovenovih ciklusa, možemo biti i svedoci harmoničnog sklada teksta i muzike. Tako ćemo tokom večeri moći da čujemo ciklus od 4 pesme po tekstovima Goethea i to u interpretaciji umetnika. U pažljivo koncipiranom programu slušat ćemo posebne sadržaje i muzičke elemente koje su do sada bile nepoznate široj publici ili se mogu čuti samo u retkim i specifičnim prilikama. Posle ciklusa Goetheovih pesama sledi zbirka pesama An die ferne Geliebte, odnosno ciklus pesama Daleko i dragoj, a nakon izbora pesama za glas i klavir imaćemo priliku da saslušamo Zdravice. Nakon završetka ciklusa pesama predviđena je kratka pauza koja je deo večerašnjeg nastupa i nakon koje možete nastaviti da uživate u programu. Izvođači večeri su znameniti predstavnici vojvođanske i svetske muzičke scene, dr. Agota Vitka i Kučera, operska pevačica i profesor, i magistar Jelena Simonović-Kovačević, pijanistkinja i docent. Želeći vam stoga prijatne i estetskim užitkom upotpunjene predstojeće trenutke, naš koncertni podium prepuštamo našim uvaženim gošćama. Zanimljivo je to da su Beethovenove solo pesme skrajnute, da se ne izvode veoma često, da se veoma retko čuju na koncertnim podijumima, a čini mi se da u našoj zemlji se zapravo ovakav recital nije nikada desio. Nas dve smo ušle u ovaj projekat baš iz tog razloga da predstavimo i ovaj žanr, žanr solo pesme i nemačkog lida koji zapravo počinje od Ludviga van Beethovena. Ono što je karakteristično jeste da su pesme ovog nemačkog lida veoma kratke, da je pratnja veoma raznovrsna, a na pitanje zbog čega se one ne izvode tako često, one se ne izvode zato što Beethoven ima reprezentativnija dela, to su njegove simfonije, 9 simfonija, njegove klavirske sonate, 5 klavirskih koncerata, violinski koncert, gudečki kvarteti, i tako dalje. Naime, Beethoven je napisao oko 90 solo pesama, od toga 79 na nemačkom jeziku, jer je smatrao da je izuzetno važno da kompozitor dobro poznaje poetu ili onoga ko je pisao tekst, jer na taj način može najbolje da iznese i prikaže, odnosno prenese emocije. Tako je on sprijateljio se sa Wolfgangom Goetheom i pisao je dosta na njegove tekstove. Na našem programu će se naći 4 pesme koje su uzete iz Goetheovog romana Godine učenja Wilhelma Majstora, Sehnsucht. Imate svi prevode, pa možete da pogledate, znači Čežnja je prevod. Dva stiha na koja su posle komponovali i Schumann, i Wolf, i Čajkovski, i Schubert. I tada, znači 1808. se prvi put navodi autor teksta u partituri novoj. Takođe je smatrao da su solo pesme zapravo male arije. A da ga inspirisala ljubav, pošto ćemo izvesti ciklus Daleko i dragoj, zapravo od Beethovena se u stvari i dalje formira ta forma ciklusa, što znači da je jedan autor teksta, jedan je kompozitor, ne mogu se posebno odvojiti pesme i izvoditi, nego čine jednu celinu. I uglavnom se tematika prve ili melodika prenosi, odnosno ponavlja u poslednjoj pesmi. Ko je ta bila misteriozna draga, ostane nam da ima puno nagađanja, da li je to Žanet iz Golubinaca ili neko drugi, zaista nije ni važno, važno je da je njega inspirisala ljubav i kroz njegove kompozicije se to i može čuti. Oh,
Thank you.
Thank you.
Tu će mi trebati vaša pomoć. Jednostavna je melodija. Može dublje, la la la, la la, la la, la la, sad ja ne mogu, la la la, la la la, la la, to bi bilo recimo muški glas. Može. Pun šlid. Nam niste baš puno pomogli, čula sam, ali još da se oslobodite malo. La la la, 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 la la. Meg is vétem, nagyon könnyű, nagyon egyszerű. La la, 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 vagy a férfiak. La la la, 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 la la. Hát majd szólok, hogy mikor segítsenek be. Köszönöm előre is. Thank you.